Lela sedi na zidiću pored restorana. Zamišljena je i izgleda iznervirano. Pored prolazi Stošić koji ide ka restoranu. Kad je stigao pred ulaz, predomisli se, okrene se i lagano priđe Leli. Uputi joj zavodnički osmeh. Ćao. Ona ga odsutno pogleda. Ali smo nešto tmurni od jutros. Pali. Direktno, dobro, sviđa mi se, može. Ali, daj mi šansu. Umem ja da budem jako zabavan. Nije mi do zabave. 5 Šta 5? minuta. Daš mi 5 minuta i vrištećeš od smeha. Ona ga podsmešljivo odmeri. I pored njene hladnoće osjeća se tenzija između njih. A zašto misliš da mi je do smeha? Svako mi je do smeha. Vidiš, bolje je da se smeješ nego da kisneš čekajući tamo nekog luzera. Ona ga ošine pogledom, ustane. Ja te nikad ne bih pustio da čekaš, a ni da kisneš. Pali. A šta ako neću? Slušaj, lepi. Nisi ti moja kategorija. To nije nikakav problem, spustit ću se ja do tvoje. Upravo si. Smešan si. Brzo ode od njega. On je posmatra zamišljeno. Osmeh pređe njegovim licem.